Na današnjoj sednici gradskog veća raspravljeno je i usvojen nacrt statuta koji će ići dalje prema nadležnom ministarstvu na mišljenje, a kasnije, ukoliko se sve to pozitivno odvije, ide i na usvajanje na Skupštinu grada. Što se tiče ovog novog statuta, on će pre svega da sadrži izmene koje se nalaze u izmenama i dopunama Zakona o lokalnoj samoupravi i to je otprilike to. Komisija je zasedala 5 puta, radila u sastavu od 5 članova, od kojih su 3 diplomirana pravnika. Imali smo podršku sekretara, kome se sada zahvaljujemo. Što se tiče nekih suštinskih izmena, Zakon o izmenama i dopunama Zakona o lokalnoj samoupravi bolje je definisao udruživanje gradova, bolje je definisao mesnu samoupravu, definisao je broj pomoćnika gradonačelnika, broj članova veća, definisao je predmet uređivanja, obavezne su lokalne samouprave da sprovode rasprave u postupku pripreme statuta, pripreme budžeta, pripreme strateških planova razvoja, usklađivanja stopa izvornih prihoda, urbanističkih planova i u drugim nekim slučajevima definisane su neke fakultativne rasprave. Drugačije je definisana nadležnost grada, nije više definisana po aktivnostima, već po oblastima delovanja. Malo je promenjena i nadležnost skupštine, odnosno dopunjena. I to je otprilike to. Naravno, ja napominjem da je ovo ipak nacrt, da treba da sačekamo sednicu Skupštine gde ćemo takođe detaljno obrazložiti tada već predlog statuta koji će biti usvojen, pa tada možemo malo i detaljnije pričati o tome.